Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija odobrilo je prvi 20 miliona dinara za prvu fazu uređenja turističkog sportsko-rekreativnog kompleksa u naselju Vitkoviće na jezeru Gazivode. Ovo je inače krajem prošle nedelje i najavio ministar Rasim Ljajić. Ugovor za taj posao ministarstvo je potpisalo sa regionalnom razvojnom agencijom Sandžaka SEDA, pa je tim povodom gost dnevnika direktor SEDE Samir Kačapor. Gospodine Kačapor, dobrodošli u dnevnik praktično iz Beograda u studio Radio Televizije Novi Pazar. Hvala vam, bolje vas našao. Tako je, da, upravo sam iz Beograda. Mi smo naime juče u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija potpisali ovaj veoma vredan ugovor za realizaciju prve faze, dakle uređenja priobalja i turističkog sportsko-rekreativnog kompleksa Vitkoviće na jezeru Gazivode. Samir, kada prvi koraci kreću u realizaciji ovog, pa možemo slobodno reći, kapitalnog projekta? Tako je, definitivno je ovo kapitalni projekat, ne samo za građane Novog Pazara, za grad Novi Pazar i za razvoj turizma u ovom delu Sandžaka i Republike Srbije, već i za sve okolne opštine koje gravitiraju Novom Pazaru i koje koriste to zajedničko jezero. Prvi korak je faktički počeo negde u maju mesecu. Ovo su sada naredni koraci. Mi smo imali veoma mnogo posla u nekom administrativnom smislu, dok smo pribavili sve saglasnosti, dozvole i tako dalje. Ovim putem bih pohvalio i gradsku upravu i gospodina Rasima Ljajića i njegov tim, koji je zaista, zaista jako puno radio i obezbedio sve saglasnosti i sve dozvole od raznih ministarstava, od vodoprivrede i tako dalje. S obzirom da, rekao smo, radi se o kapitalnom, ali i vrlo kompleksnom projektu, pretpostavljam da će se on odvijati u više faze i etapa. Koliko će i zapravo biti? Tako je, ovo je prva faza. Znači, mi smo zvanično od juče krenuli u realizaciju ove prve faze projekta koji će podrazumevati, dakle, uređenje i tako dalje. Govorit ćemo verovatno o tome i malo kasnije, ali taj projekat očekujemo da će imati negde tri faze, da će već u narednoj godini, početkom godine, biti druga faza i negde u drugom delu prve polovine godine i ta treća faza i da će naši građani i građani Tutina, Zubinog Potoka, drugih opština moći da koriste plažu već naredne letnje sezone. Kažete plažu, to znači da će svi ovi građani koje ste pomenuli dobiti zapravo more, ajde tako da kažemo. Pa šta dakle podrazumeva taj projekat za koji ugovor upravo držite ispred sebe? Šta će sve taj kompleks imati? Šta on podrazumeva? Kako ste sve to predvideli? Pa eto, mi ćemo ovom prvom fazom sada urediti priobalje, nasuti određen broj, odnosno nekoliko hiljada kubika zemlje, srediti to da jednostavno taj deo plaže ne plavi, jer mi znamo da naše jezero gravitira, da ono raste i smanjuje se u toku jedne sezone. Mi ćemo podići taj nivo na jedan nivo koji neće plaviti ovom prvom fazom. Nadamo se da ćemo takođe prvom fazom obezbediti opremu za naši ribolovci i kajakaši, jer smo pre svega mislili na njih i ovim projektom fokusirali se na jednu izgradnju ribarske staze, koja će biti po svim evropskim standardima zadovoljavajuća za organizaciju ne samo nacionalnih, već i evropskih takmičenja u ribolovu. Takođe, kajakaši će dobiti jednu savremenu stazu po svim evropskim i nacionalnim standardima za organizaciju takmičenja u veslanju, kajakašenju ovim projektom i dobit će određenu opremu kako bi mogli da unaprede svoje klubove od čamaca i neke sitnije opreme. U narednim fazama u sledećoj godini očekujemo da ćemo postaviti one bungalove, odnosno objekte za glamping. To je nešto što je jako moderno u Evropi, nešto što će prvi put biti kod nas i to je ovo Ministarstvo turizma zaista i prepoznalo. Gospodin Ljajić je bio sa nama još u maju mesecu. Tada je obećao da će ova plaža i ovo ribarsko naselje i taj ceo sportsko-rekreativni kompleks zaživeti. Evo, zaista je tako. Mi smo danas svedoci da imamo ispred nas ugovor i da možemo krenuti u realizaciju ovoga. E sad, kakve će sve reperkusije realizacije ovog projekta i sam projekat imati na ovdašnju privredu, razvoj turizma i sveukupnu turističku ponudu, ali i na očuvanje u ekološkom smislu, jer imali smo nedavno priliku da vidimo jedne ne tako lepe slike upravo sa jezera o kom govorimo. Zaista je tako. Vi ste videli da ekološka katastrofa, pogotovo u divljim deponijama koje su uzvodno uz Ibar postavljene. Mi smo imali sastanak sa tri predsednika opština
Novog Pazara, Tutina i Rožaja. Oni su rešili da taj problem rešimo zajednički uz pomoć regionalne razvojne agencije, verovatno i nekih drugih resornih ministarstava. Ovo ministarstvo je prvo prepoznalo taj značaj, ne samo turistički koji će imati ovaj projekat, već i ekonomski, kao što ste i pomenuli. Očekujemo da će naši građani kroz ovaj projekat moći da plasiraju svoje proizvode, da će oživeti taj ne samo turizam u smislu, dakle, vodnog turizma i organizacije nekih sportskih manifestacija, već i taj agroturizam, seoski turizam, da će ta sela koja se nalaze na tom području zaživeti, da će oživeti, da će moći da se bave nekom svojom primarnom proizvodnjom i da plasiraju te proizvode upravo u okviru ovog turističkog kompleksa. Ovaj projekat je dobio na velikom značaju, tim pre, kako i vi rekoste, jer su u njegovu realizaciju, ajde da kažem na neki način, uključene tri opštine i desio se nedavno, dakle, sastanak upravo između čelnih ljudi grada Novog Pazara, opštine Tutin i Rožaje. Da, zaista je tako. Mi smo na tom sastanku definisali neke kratkoročne, ali i neke dugoročne, da kažemo, planove koji će se ticati rešavanja tog ekološkog problema. Ja i ovom prilikom apelujem i na naše građane da jednostavno vode više računa o životnoj sredini i na nas same, da prvo od našeg primjera krenemo. Mi smo imali nekoliko akcija, organizovali smo omladinske radne akcije, kao što znate, po prvi put nakon toliko godina i to je zaista dalo velike rezultate. Organizovali smo i nekoliko akcija pre toga u saradnji sa naravno gradskom upravom, ali i sa određenim nevladinim organizacijama. Ovim putem bih pohvalio njihov rad, ali i pozvao bih građanstvo da zajedno sa nama opet krenemo u takve akcije, da sačuvamo ne samo naše jezero, već i naše lokalne samouprave, da krenemo iz naših dvorišta, svi od sebe da damo maksimum da bi naša sredina bila čistija, zdravija, samim tim bolja za razvoj turizma i svih drugih ekonomskih sektora. Da se već nazire početak ove ideje da će Novi Pazar dobiti svoje more, pa gledat će naši sugrađani, ali i ovih ostalih opština koje smo pomenuli, moći da uživaju u tom takozvanom Pazarskom moru. Pa mi se nadamo da će već negde tamo od 1. jula, ajde da možda se ne vežemo za datum, ali takve su prognoze. Sledeće godine. Sledeće godine ta plaža i to ribarsko naselje i kajakaški centar i ostali sportsko-rekreativni sadržaj koje ćemo izgraditi na toj plaži biti u funkciji, da će naši građani moći da uživaju u onim lepotama koje zaista nudi jezero Gazivode. Mi smo radili neke analize, to jezero je jedno od najčistijih jezera u ovom delu Evrope. Ima negde oko 54 vrste ribe, znači bogat je i taj riblji fond. Jezero je čisto, voda je čista i to treba iskoristiti. Vi znate da kad god neko dođe sa strane i vidi ibar i onu zelenu boju, onu, da kažemo, tirkiznu boju jezera i ibra u tom delu, nije im jasno. Jer ibar od Raške pa prema Kraljevu ima neku mutnu, brown boju, a ovaj naš deo je ipak ostao, da kažemo, očuvan i mi treba zaista svi da radimo na tome da tako i ostane. Gospodine Kačapor, ostaje mi još da vam čestitam na potpisivanju ovog ugovora i da vam poželim uspjeh u njegovoj realizaciji. Hvala vam, a ja bih se pridružio tim vašim čestitkama. Zaista ne samo naš tim, dakle SEDA tim koji je doprineo realizaciji ovog projekta, već i grad Novi Pazar, sve službe, Direkcija za urbanizam, ORA koja je pomogla da se to jezero sredi, ali i Sportsko ribolovačko udruženje Sandžak, takođe izviđači, ali i kajakaši. Svi smo mi zajedno doprineli da se ovaj projekat realizuje i da smo danas svedoci da je ministarstvo odobrilo ova značajna sredstva i da će zaista grad Novi Pazar imati i to Pazarsko more i tu jednu modernu plažu, jedan moderni turistički i sportsko-rekreativni kompleks. Stvarni su preduslovi, sada se kreće u realizaciju, mi ćemo je svakako pratiti. Hvala što ste bili gost Dnevnika.